Jesam li ti kad rekao definiciju ludila, jel? Ludilo je kada radiš tačno istu jebenu stvar iznova i očekuješ da se nešto promeni. To je ludost. Ali prvi put kad mi je to neko rekao, ne znam, ličilo mi na proseravanje, pa upucao sam ga. Stvar je u tome okej. Što je bio u pravu. I onda sam počeo svuda da vidim to. Svuda sam vidio sve te jebene kretene. Gde god da pogledam, oni rade istu jebenu stvar. Iznova u krug. Misleći, ovaj put ima da bude drugačije. Ne, molim te. Ovaj put ima da bude drugačije. Izvini. Ne sviđa mi se način na koji me gledaš. Okej? Jel imaš meni problem u glavi? Jel ti misliš da serem? Jel misliš da lažem? Jebi se! Okej? Jebi se! Okej, brate. Oladiću, hermano. Oladiću. Stvar je u tome. U redu. Stvar je u tome što sam te jednom ubio. Već. I nije kao da sam ja jebeno lud. Okej je. Bilo pa prošlo je. Jesam li ti kada rekao definiciju ludila?